ovde su radovi krenuli 18. aprila i ja sam izuzetno zadovoljan dinamikom i kvalitetom radova do sada. Nadam se da će tako se i završiti. Ugovoreni rok je 60 dana, kao što vidite, znatno pre tog roka se praktično radovi prevršavaju. Ovde su rađeni zemljeni radovi, tamponiranje kompletna trasa od 1,7 km. Urađeni su odvodni jarkovi, nova tri propusta takođe, postojeći propusti su očišćeni, isprani i danas i sutra, evo, sledi asfaltiranje, ugrađuje se asfaltna masa BNKS-16, debina 6 cm. Izvođač ovih radova je firma Drumom VIP, vrednost je, kao što je zamenik malo što se rekao, 15,3 miliona dinara. Nakon asfaltiranja ostaje uređenje bankina i postavljanje vertikalne signalizacije. Ja očekujem da to do kraja sledeće nedelje bude kompletno gotovo i da, kažem, stavimo tačku i na ovu investiciju. Nama je cilj da ravnomerno razvijamo sva naša sela, bez obzira da li su na stare planine, da li gravitiraju ka stare planine ili ne, tako da i ove godine, da kažem, širok dijapazon sela koje su obuhvaćena planom i programom rada za asfaltiranje za ovu godinu. Trenutno se radi u selu Zaskoci, ali ne asfaltiranje, već iz programa nekategorisanih puteva uređenja tog putnog pravca. Videli ste prošle asfaltiranje u selu Dobri Do. Mi trenutno izradimo projekat za selo Pokrevenik, takođe, znači, pitanje za asfaltiranje. Tako da, mislim da su ravnomerno obuhvaćena sva sela, naročito ove godine kada je znatan iznos iz budžeta odvojen upravo za seoske sredine, negdje oko 1 milion evra samo za uređivanje putnih pravaca ka selima i u selima, tako da mislim da se sledi ona politika, kao što je zamenik rekao, ovaj asfalt i infrastruktura do svakog sela. Pa za sada, na svu sreću, nemamo revidiranje investicionog programa, zahvaljujući naravno budžetu grada koji je likvidan i koji finansira sve ove radove. Mi smo zbog tih upravo poskupljenica i ukupne situacije na tržištu bili u obavezi i to smo radili da pre početka investicione sezone izvršimo revidiranje svih projekata, njihovo ažuriranje sa stvarnim stanjem cena na tržištu. To smo radili po tim, da kažem, revidiranim cenama i uslovima su sprovedene javne nabavke. Za sada su sve nabavke uspjele, dakle izabimo izvođače za skoro sve deonice, ono što je planirano, tako da kažem, na svu sreću za sada nemamo većih poteškoća, ali sigurno moramo biti obazrivi, situacija zaista na tržištu je alarmantna i po pitanju cena repromaterijala i svega ostalog, tako da kažem, očekujemo da nekako ipak ovu godinu završimo na kako smo planirali ili u najvećem procesu da bude realizovano.